pitanju Anita, ja sam imala malo onako da kažem mišljenje, kažem Bože, ne mogu da verujem kad sam čula neke informacije da je ušla, koliko godina ima, da je beba ostala sama sa njenom majkom i to. Međutim, čekajte! Nakon par dana, kad sam porazgovarala sa njom, videla sam da situacija uopšte nije takva, kao što sam ja razmišljala i mislila. Anita je po meni borac. Borac i majka Borise, devojka koja je doživela emotivno nasilje, psihičko nasilje i fizičko nasilje. To nije nimalo lako i jednostavno. Sa 19 godina... Sad ima 19, to je bilo ranije. Da, da. Sačekajte, ljudi, molim vas! Milice! Ta njena priča me je zaista potresla. Možemo mi da se zezamo, da se šalimo koliko god hoćemo. Anita se bori na neki svoj način i treba da ideš dalje. Jedina stvar koju ja njoj, da kažem, ne zameram, ne mogu da je zamerim, ali mora malo samo da promeni svoje ponašanje. Ne trebaš da trčeš ni za kim, ti imaš svoje kvalitete, moraš da budeš dostojanstvena i da guraš, da kažem, tu svoju priču. Prelepa si. Uspećeš, to je moja neka pretpostavka da ćeš uspeti i dogurati daleko. Tako da sam u Aniti promenila mišljenje. Kad je u pitanju Marko, za Marka šta mogu da kažem? Marko lepo peva, pobedio je, lep dečko. To je to što ja imam, nemam neke druge da kažem. Nemam komunikaciju, nemam neke informacije o njemu. Kad su u pitanju devojke, Ana, Milica, Maja, Anita, znači... Šalice kokošinca. Ja mislim da Maju ta priča uopšte ne interesuje. U Maju više ni sama sebe ne. Maju to ne interesuje. Maju to ne interesuje, Maja ima svoju neku priču, gura neki svoj fazon, što je top po meni. Ana ima podršku tu bivših zadrugara i sadašnjih i tako dalje. Dok ih ne namesti. Dok ih ne namesti i idemo dalje. Ona je iskrena. Jeste. Ona je iskrena, ali izgubila je u njegovim očima baš zbog tih, da kažem, prepiski i šta ja znam. Ali eto, naivno je nasela možda i tako. Ne verujem da je ona to sad namerno uradila da je dala prepiski i to. To je neka njena naivnost. Mislim da Milica tu ima najviše šanse. Da, da, da. Jer lepo taktički radi, ima, postoji tu neki šarm. Polako ona njemu tu prilazi. Vidjet ćemo u svakom slučaju šta će se izdešavati. Ja ću da nominujem Marka. Hvala. A ostavit ću... Anitu. Evo, čuli ste i gospođa je priznala da je promenila mišljenje o Aniti. Nju je sačuvala, a poslala Marko izolaciju. Sad ćemo čuti Aleksandru Momčilović. Tako, Aleksandra, dobroveče. Dobroveče, Milane, dobroveče svim gledacima. Pa ja nešto ne provodim vreme ni sa Markom, ni sa Anitom. Doduše, sa Markom nemam baš nikakvu komunikaciju. Sa Anitom sam popričala možda jednom, dva put. Ne znam što je toliko napadaju. Mislim, meni je skroz okej, ono, devojka, slatka je. Šta znam, Marko, ne znam stvarno šta bi rekla, nek se igra. Je tvoj tip? Nije, ne. To sam baš komentarisala, uopšte nije moj tip. Mi dragi ćeš, što mu drago, sve je drago. Tako se vidi, majke, izvini sad, stvarno se vidi, ti drago. Što je iskreno? Ne znam šta bi rekla, nominovat ću Marka. Čekaj, Mićo. Pa dobro, ja mislim da se on igra iskreno sa svim ovim devojkama, da ga tu nijedna ne zanima nešto preterano. Da ga zanima, verovatno bi nešto uradio po tom pitanju. Dobro, to je opet njegova stvar.
Nisu svi glasni. Tako da... Njega ćeš i poslati. Njega ću poslati. Hvala ti, Aleksandra. Aleksandra je poslala. Marka sačuvala Anitu. A sada ćemo da čujemo Tamaru. Tamara, dobroveče. Tamara, šta je Janka? Tamara, izvoli. Koga? Janka. Ko je Janka? Hoćeš Marko ili Janko? Pa ovako, ja nisam Marko... Sjeti, stalo si što s neba, stalo li sepe suvi smokava. Milane! Recitujem. Izvoli. Ja nisam Markom, nisam Anitom, nisam provodila vremena uopšte. S Markom sam progovorila dve rečenice ispred WC-a kad je čekao red. S Anitom u prolazu... Čekajte, Bakša! Da, dok je čekao to, da. S Anitom ono u prolazu prođem pored nje, pitam je jel okej? I to je to nikakva pretjerana komunikacija. Ja volim žene, ja uvek podržavam žene, ja sam uvek na ženskoj strani, šta god da se desi. A i mislim da Marko je kao i svaki drugi muškarac, svi muškarci ovdje bi da mogu, bili sa 5 devojaka u isto vrijeme, tako da ja šaljem Marka, ostavljam vam Anitu i to je to, nemojte da... Hvala Tamara, ostavljam, šalje Marka, ostavlja Anitu, izvolja Anita. Mogu samo da uzem jaknu nogom, ne možeš. Ne bi mijenjali. Da, i ipak, znači nije fair, ja znam šta radiš. Znači, Neca će sada kod Jovane Jeremić da izlaže. Ne, on će biti gost, Jovane. Zar nismo mi ovdje stari igrači zaslužili da idemo najgledanije jutro na Balkanu? Pozdrav za Djedovića. I samo da pozdravim moje iz Vancouvera. Sad je 7 ujutru tamo. Ako hoće da čuju moje izlaganje, nek premotaju 5 sati unazad. Tako je Neco. Neco je na mnogim aplikacijama. Tako je. I na onom, na Tinderu, da? Ne znam. Ajde da čujemo sada Ivanu. Ivana. Dobro jutro, Ivana. Dobro jutro, moja voljena. Evo ovako, ja ću biti stvarno kratka. To mi se sviđa. Ja ću da nominujem Anitu. Alo, tiho da čujem Ivanu! Dobro, sad mi je tek neugodno. Se voliš kad se devojke izbori za tebe? Da, da. Ja ću da nominujem Anitu iz razloga, ali nisam imala Čekaj. Komunikaciju isto kao što su oni rekli. Znači nisam imala komunikaciju ni sa njom, Čekajte. Ni sa njim. Ali ću na osnovu toga da presudim. Marko je bio prema meni prijatniji, ona nije i to je to. Ona njihova priča, to apsolutno ne razumijem šta se dešava i mislim da ni jedan ni drugo nisu iskreni. Tako da na osnovu toga ne mogu da presudim. I eto, to je... Znači šalješ Anitu. Ivana šalje Anitu, mi ćemo sada čuti Jovicu. Jovice! Hvala. Jovane, nije Jovice. Josa. A ja sam mislio da je Josa zbog Jovice. Okej. Okay. Josa, dobroveče, dobro jutro u stvari. Dobro jutro. Sam tiše da ljudi da čujemo gospodina Josu. Da pozdravim moju snaju. Deco ovde. Slavicu i Marka. Bože. Ja već ovdje držim književno veče i da držim bakijelu. Ja mogu pokažem. Novo. Čekajte. Ko što je moj prijatelj, ovaj, kako se zove, ovaj, Bilal. A Bilal? A da, on to podržio, nema njega. Htio sam da kažem za ovu malu Anitu. Ona je ovako, baš prema meni, okej lik, isto kao i on. Ima nešto, mislim da je iskrena. Stvarno sledi svoje osjećanja. Međutim, Marko se malo, ja mislim da se malo plašio svega toga. Jer ako uđe s njom u vezu, zna da će da posle bude katastrofa. Da će teško da se otkači, da je ovo. I on je veliki plemeniti džetić, ima veliko široko srce, ništa lično, neće da se naljuti na mene. Ostavio bi Anitu. Džentlemenski. Njega bi poslao u izolaciju. Jer on stvarno da bi sedam skupina, nemam neko još neko da mi daću, imali Hvala. Evo, čuli ste i ocu. I oca je poslao. Izvoli. Čekaj. Mogu nešto samo da pošli? Može, izvoli. Ako ste preležali koronu, a želite da budete bitki i gravi, gledajte Pink, jer to je kanal pravi. Ja, bravo. Ja, i oca ko pesnik. Bravo, Joco. Svaka čast. Sad ćemo da čujemo Necu. Neco. Dobro, molim ove miševe da sednu na mesto. Dosta su se ovih...
Tako je. Hvala ti, Milane, što sam ostao baš na kraju. Naslušao sam se... Nisi za kraj, naslušao sam se mnogo šlagera, mnogo neistinih ljudi. Mnogo ljudi ovdje ustaje i priča, ne znam ni šta priča. Apsolutno gube vreme. Kad bi mogao, otvorio bih kapiju, izbacio bih dupetom, ovako nogom bih šutno izbacio sve ove. Sve ove koje pričaju gluposti. Isto tako, želim da kažem da postoje mnogi ljudi ovdje koji su ušli sa 30-40 godina.